evo nas kod tebe napokon u tvom parijskom studiju. Koliko već dugo radiš ovde? Od avgusta. Sticajem prilika znam da ti u ovom prostoru i živiš i na koji način uspevaš uopšte da odvojiš privatni deo od ovog radnog? Pa moj atelje u Beogradu je takođe bio i životni i radni prostor, sad nekada bude samo radni, zavisno od životnih prilika, tako da se to konstantno nekako prepliće. Ne smeta mi kada je to jedno, naravno da idealniji scenarij bi bio da postoje dva prostora i to je nešto čemu težim. Parafrazirat ću Wilhelma Sasnala koji kaže da atelje treba da bude na distanci, da morate da se obojete da bi stigli do njega. Dok sam studirao nekako nije bila potreba tad, nego sam koristio prostor koji je zapravo bio dostupan na fakultetu. Jer u velikoj većini taj prostor na fakultetu je zapravo najveći prostor koji oni u svom životu imaju. A mislim, tek kad sam stigao u Pariz, nisam imao naravno atelje, nisam imao ni stan. Onda sam bio u Citeu, Cité des Arts, naravno opet u sklopu stana, ali bio je jako lep prostor i tamo sam imao open studio koji je bio jako uspešan, to je super prošlo. Da, imao sam atelje na Bulzaru, mislim i delio sam ga sa kolegama. Mislim da i kod nas podjednaki su prostori. Pa mislim da je umetnost nešto što me dovodi ponovo u grad svetlosti. Prvi put nisam imao stipendiju, ali sam bio primljen na Bulzar. Organizovao sam jednu izložbu u Užicu i prodao sam sve radove i tako sam stigao. Prvi put obećao sam da ću se vratiti, sad ništa nisam obećao. Mislim, ja sam se performansom i tim na jednom manjem nivou. Međutim, za vreme COVID-a, pošto je sve bilo zatvoreno, nekako mi se javila ta potreba da ipak pokažem da sam živ, odnosno da nekako izađem u taj javni prostor koji je jedino tada i bio dostupan jer je bio lockdown. Tada sam i realizovao prvi rad, odnosno drugi rad već koji je bio daleko koliko me noge nose. Nemam problem sa motivacijom. Mislim, citirat ću jednog mojih profesora koji je rekao da neće da me vidi više u ateljeu, pošto sam ja naravno radoholičar i bio sam po 12 sati u ateljeu. U Parizu ste, hoću da obilazite muzeje, galerije, da upijate, da se družite sa ljudima, da sedite pored scene, a onda kad se vratite u Srbiju, vi onda slikate po 12 sati. Imam jednu seriju gde sam slikao zapravo prizore iz aviona. I kad sedim u avionu, mi imamo osjećaj da to je jako meditativno stanje u kome levitirate. Ta brzina i to ubrzavanje više zanima, tako da sam se vratio na tu seriju slika koju dalje radim, gde su to urbani pejzaži iz vozila ili autobusa ili auta u pokretu. Je to sve to je keep moving? Pa to je, da. Ta je tema? Da. Znači, to su neke tri: telo, sloboda, kretanje, odnosno taj put. Mislim, one su ručno slikane, to su akrili na papiru koji su ručno slikani. Sve ih arhiviram, pišem koje parole, gde se desilo sa kompletnom dokumentacijom, tako da ih ja arhiviram. Da, preko njih ja pretrčavam i ja i drugi ljudi često prelaze kola, znači nekako, ali mi se sviđa to zapravo kako se unište. Nekada radim samo na engleskom, što je univerzalno, ali se trudim da pratim lokaciju, odnosno da pratim jezik gde se dešava. Treba vremena da se one pripreme, treba vremena da se one postave, ali sama egzekucija i samo zadržavanje njih je jako kratko. Ja ih skidam, vraćam ih u atelje, sušim i arhiviram. Da li praviš neku razliku možda između slikarstva i performansa u svom radu? Pa ja se uporedo bavim i jednim i drugim i znači ne bi to razdvajao, iako je možda razlika je u medijumu, ali tematika je manje više ista ili slična. Kad radite nešto što vas zanima, onda motivacija nekako dođe samo po sebi. Slikarstvo je samotnjački posao, teško je biti sam, pogotovo ako ste tada u lošem društvu. Gde se više osjećaš kao ti? Sve ima svoje prednosti i mane. Na primjer, ovde smo pokušavali da snimimo u centru grada
dronom jedan rad i nismo uspjeli da ga podignemo zato što je ceo centar pokriven ometačima. Opet sa druge strane ovde postoje odlične galerije, odlični muzeji, imate mogućnost upoznavanja ljudi iz celog sveta. Što se tiče parijske scene, vi ste u centru svega. Mislim da to pruža jednu određenu dozu izazova, ali ne treba zaboraviti da Beograd nudi dosta različitih prostora za izlaganje koji su dostupniji. Ja sam u Beogradu imao pop-up izložbe, ali to su bile izložbe od po nekoliko dana, koje su bile u nekim alternativnim prostorima, od komšijinog stana preko mesare do Kvake 22. U Beogradu i dalje imaju prostori koji su državni ili koji su artist run space. Na što se kod nas manje obraća pažnja, to je kada završite fakultet zapravo šta tada, šta se onda dešava. Mislim da tu zapravo nedostaje prodaja i nedostaje jedno tržište koje će to da pogura, jer znate šta, luksuzna je stvar da vam umetnost bude hobi, ali ako zaista želite da živite od toga i da podignete na jedan viši nivo sve to i da budete profesionalac u onome što radite, onda je neophodno da na kraju prodati ono što radite. Mislim da je to zapravo suština, da produkcija bude u nekom mestu koje ti pruža minimalnu dekoncentraciju, a da sama posle plasiranje toga bude u tim nekim centrima svetskim